svojom igrom dobijali smo uvek nošnje iz Narodnog muzeja. Godine su prošle, nešto zbog kilometraže, nešto zbog kilaže. Mi više ne igramo, ali se nadamo da će se pojaviti neki mladi ljudi koji će poželeti da možda već na idućem koncertu oni ovde ispred nas zaigraju neku mazurku, neku poljsku igru, a mi da ih pratimo kao što ćemo večeras otpevati jednu finu, veselu poljsku pesmu, a vi slobodno plješćite, aplaudirajte, pratite nas. Thank you.
još jedna beloruska narodna pesma.